Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito, dobrodošli u najnoviji video. U današnjem klipu, kao što možete vidjeti, to sam sa tatom. Da. I ljudi, danas ćemo da uporedimo naš Mercedes S-klasu sa bakinim Ferrarijem. Zašto sam ovo odlučio da uradim? On je stalno u toku videa spominjao S-klasu. Dual mode suspension, to je znači vešanje, znači kunajam se kao S-klasa. Da. Tata vozi S-klasu. Pa ne može ni jedan auto da se poredi sa S-klasom. Pa zato, on je stalno govorio S-klasa tokom njegovog videa. Ja rekom, dobro, sačekaj da ti ja nešto objasnim. Postoje dve vrste automobila na svetu, jel znaš to? Mercedes i svi ostali. To je prvi automobil koji je na svetu napravljen, to je Mercedes. Mercedes-Benz je vlasnik i njegova ćerka se zvala Mercedes i tako, znači po svojoj ćerki je dao ime Mercedesu i čekaj, on je prvi automobil. A Ferrari je sranje, ili tako? Kako može Italijan da napravi auto? Dobro, ajde, to ćemo kasnije. To je jedna lepa konzerva, onako dizajnirana, kao i sva italijanska auta. Da, kao dobro, što je Alfa Romeo, koji je više u servisu nego na putu. Mercedes nikad ne ide u servis. Za Mercedes stvarno ne postoji veliki servis. On ide samo do pumpe da napuni koriju. Znači, ne postoji. Mercedes je urađen tako milion kilometara bez servisa. Mi ćemo ljudi sada vam pokažemo kakav je auto i da skontate. Lako ne prekidaj me. Znači, Mercedes napravi takav motor koji ne treba servisirati. Ljudi kao ide mali servis, veliki servis. Ja vozim auto 15 godina, on u servis nije otišao. Mercedes ide lanac, ovi ostali imaju kajševe, kajš, raspadne se, pukne. Mercedes pokreće dupli, trodupli lanac, pa samo da objasnim ljudima zašto je Mercedes Mercedes. On uradi kvalitet, 30 godina ljudi voze Mercedes i Mercedes je tu, a svi ostali su onamo. Ova naša S-klasa je 2021. godište, sad je iz... ljudi, sad je izašla iz salona. S obzirom da je tu negde godište, razumeš, naš auto i bakin da uporedimo, znači da vidimo kakav je njegov auto, njegov je 2018 od duše. Njegov je malo stariji od našeg, razumeš. Dobro. Kako se otključava Mercedes u odnosu na Ferrari, on ima neki, onako, malo neko sranje kao za otvaranje. Nigde u Razeru nisi vidio ovakvu kvaku, ali realno smor, vrata se otvaraju ko kod juga, gledaj. Da ne kažu ljudi da je nešto namještaj okolo, nema nigde nikoga, nemamo daljinske u rukama. Mercedes prepoznaje vlasnika, znači sad da ga testiramo, to je malo duže, evo, Kristijane, evo. Otisak prsta. Znači automobil je kompletno na senzor, ključevi su prošlost, stavite ovdje ruku, auto se otključuje, znači samo na dodir, isto tako i pali, samo pipneš i dalje vam ne treba ključ, evo tako. Stavite ovdje palac, automobil je upalio. Kakvi ključevi? Znači ti tato uopšte nemaš ključ za ovaj auto, jel? Pa nema potrebe. A šta ako imaš problem sa prstom, posekao si ga onda... Onda stavim od noge. Od noge stavim jedan prst. Naš auto tata nije kabriolet u odnosu na Ferrari, a tako da je bolji zbog toga jer nećemo izgoreti, jel tako? Ma ne samo neće izgoreti, pa neće dobiti sunčanicu. To je malo lipsaš, pa jeste, zato mi nismo htjeli da uzmemo kabrioleta. Hteo sam ranije, ali sam odustao. Pa da, ali svakako je bolje od Ferrarija. Jer voziti kabriolet, to je dva mjeseca. Vozio sam se ja u kabrioletu na 2 km, ubijete sunce, promaja sve. Što je u Ferrariju jako nazad skučeno? Znači imaju napred dva sedišta, a nazad u njegovom Ferrariju nema. Kod nas, ja mislim, može Stevan i da legne i da spava još dvoje nazad da spava. Pa koliko smo se vozili već sedmoro, lepo na... Aj Stevane, lezi, odspavaj, da dokažeš. Da, kod njega je ono jako mali prostor. Može ljudi ceo da legne da spava. Mercedes je inače velika auto, a jesna da, se najveća. Najbolja. Iskreno, šta će nama tata... Ono je ogroman display, pa bolje je da imaš ovako, znači da piše lepo. Pa dobro, ima ovaj putni računar. Prosječna potrošnja je 6,2 litre, prešao sam 3015 km od kad sam zamenuo ulje. Za 3220 kubika koliko ovaj auto ima, to je jako dobra potrošnja. Jako dobro, ja mislim da Ferrari 30 litara troši, mislim. Pa dobro, mene to ne interesuje jer to nije za svakodnevnu upotrebu. To se nedeljom Ferrari upali, malo se provozaš i gotovo. Auto vozim i za posao i za putovanje. Mercedes uradio takav auto da je za sve. I taksisti ih voze. Zato i pravimo ovaj video, jel tako? Jel ima neki taksi da vozi Ferrari? Pa nema. Nema, naravno. To se ne isplati, mislim. Najzanimljivija funkcija, na primjer, što nešto Ferrari to nema. To nijedan auto na svetu nema što ima, na primjer, ovaj Mercedes. Ajde, da vidimo. A to su, na primjer, evo, dam u kontakt. Jeste vidio kako dam kontakt? I što sad ima kontakt? Da, samo pipneš i ima dobro, kontakt. Okay. Pogledaj ti ovo dugme ovdje. Da li znaju zašto ovo služi? To nema... Vjerovatno ne znaju. Ne znaju. Pogledajte nazad. Jel vidite zavesu? Evo sad ću da je spustim pritiskom na ovo dugme. Jel ima to Ferrari? Ovo to je fabrički ugrađeno. Da, to nije ništa da, naknada. Evo pogledajte opet. Pritisnem dugme.
Ovo je baš nevjerovatno, ja primjer, mislim da ovo je velika vrednost toga. Naravno. Ovo je za kameru, za zaključavanje prozora. Ovo je, na primjer, da ti se obori naslon za glavu. Evo. Pogledajte kako se naslon za glavu podigao. Da li ste vi to vidjeli? A toga nema u Ferrariju, mislim. Ja mogu ovako i da legnem, ljudi, znači uzmete ovako i mogu da legnem da odspavam. Ja mislim da u Ferrariju nema mjesta da jedna osoba odspava. Kamo? A i naslon za glavu podigneš. Dobro je meni ovako. Ako sam ljudi mogu da odspavam. Pokaži ostale dugmiće. Pa ima toliko puno dugmića. Ima zagrijanje, hlađenje, imate klimu u sedištima. Pa da. Mislim, ipak je ovo 2021. godište, razumiješ. Nešto najbitnije što opet nijedan auto nema. Ovaj auto nema amortizere. Da. Ima vazdušne kompresore. Sad ću to da snimim, samo da isključim ovo. Kad idete po lošem terenu, upalite kompresor i on ga podigne preko 10 do 12 cm u vis se podigne. A automatski kad izađete na autoput, pređete brzinu od 120 km, on se automatski spušta dole. Ako idete po lošem terenu, upalite to i automobil se naravno podigne. Naprimjer, idete na more u Crnu Goru, ulećete u krivinu. On ima elektronski nivelator. Znači, ako ulećete u ovu krivinu, ova strana se spušta, druga se podiže. To opet skoro nijedan automobil nema. To čak ja nisam ni znao. Mislim, naravno, to se ne osjeti, vrlo je komforno. To može samo taj koji ima te elektronske kompresore, znači automatska nivelacija. Natovariš jako gepek, on će opet da ga podigne. Ima ogroman gepek, može troje da spavaju unutra. A tata, ako ja uzmem nešto i pijem, nešto cugam, ja mogu, kako se zove, negdje to da ostavim? Pa naravno, znači obično se to stavi na police, ali Mercedes je napravio tako, samo jednim malim dodirom ovdje ima. Kliknete na jedan prekidačić, sve dobro, ja tu sad imam sve i svašta. Pustim ga i abrakadabraka bude i jedan veliki bunker. Sa puno maske. Upalite lepo klimu. Evo ga, 17 stepeni. Ladica se otvori ovako, pritisnete dugme. I imate prvi deo za hemijsku, ovo zatvorite, duboka ladica. Ovo nije fabrički, ovdje to sam ja zalepio. Ovdje je, ljudi, jedan ogroman display, ali to nećemo sada pokazujemo, ali tako. Znači ovdje... Naprimjer, kad dođeš da se šminkaš, otvoriš ovdje. Pa nisam ja Zoranah da se šminkam. Znači, ljudi, ovdje je ogroman display, ali nećemo sada da se hvalimo, ali tako nećemo da ga pokazujemo. Lampica je tu da ne bi vozaču smetalo. Da, dok vozim. Mercedes je toliko razmišljao o svemu, znači... svetlo bije tamo, a meni ne smeta. Da, tačno, da čitam knjigu, pošto ja inače obožavam da čitam knjige, jel tako? Tako je. Vozite devojku na zadnje sedište, ona samo klikne ovdje, spusti je se u gledalce, ima svetlo. Znaš da to nikad nisam vidio da imamo. I sa desne strane, znači, ako voziš dve devojke... I Stevan jednu treću, jel tako? Da. U Ferrari nema ni ogledala, a kamo li šta drugo. R, bam! Kamera! Ovo je naša fabrička parking kamera, sad ćete da je vidite. Jeste spremni, tate si spreman. Ajde, možda nešto, ne znam o ovom auto što ti znaš. Auto ima najkvalitetniji parking senzor u 4K snima, evo sad ćete vidjeti. Ljudi, evo ovako se stavlja taj parking senzor. Ovako se, ljudi, stavlja parking kamera, nisam htio da kažem senzor, nego parking kamera, vidi. To je to. Sad će tata moći da parkira bez da gleda retrovizore. Ko još koristi retrovizore ako je model našeg auta 2021. Opa, kako klima lepo radi. Vidiš, tata, kako parking kamera lepo radi. U 2K, nisam stavio u 4K. Služit će svakako. Znači, uparkiraj uz pomoć... Ajde, da ti ispunim želju. Evo, tu ću uparkirat ako ovaj ne uleti pre mene. Ajde, da probamo tvoj izum. Neko kamerice, nije moj izum. Znači, to je fabrički u našem modelu 2021. Neko izmislio kameru pre tebe, jel? Da. Gledaj u kameru i uparkiraj. Ta kamera ti mnogo blokira, ja moram i kamera pod retrovizor. Kamera blokira, vidiš da se direktno vidi, evo, sa naše leve strane ovaj plavi auto, jel tako? Tako. Viš kako je dobra kamerica. Malo trokira kamera, ali dobra je. Da, tamo dok direktno lupiš neka. Da. U ovom autu ima da pričaš 3 sata, a video pa mislim da je dovoljno, znači... Mislim pa da je sasvim dovoljno za ovaj video. A nismo digli ni haubu ni ništa. Ajde da pokažemo motor i dostaje, mada zna se da je motor perfektan. Ono ogromno zver ispod haube. Naših 250 konja, ali za ovaj video smo ga nabuđili na 650 konja. Znači on je čipovan, jesu to tako kaže. Jeste, fabrički ima 250 konja. I sad je prebrutalno. Ali malo pre smo u perionici napravili 650. Šta ima tu ispod? Ispod? Ovo je legendarna mašina koja će preći još bar milion. Vrhunski. Ovo sve govori. Da. Tata, mi nismo pokazali da na onom istom mjestu gdje je ugravirano Ferrari, tuda je kod nas Mercedes-Benz ugravirano. Pogledaj ti ovo.
Pa mislim, nije ovo bilo koji auto. Kakva su ovo stakla, tata? Ferrari ima ono obična stakla, kako su tata ovo stakla onda? Možeš da snimiš, to su dupla stakla, neprobojna za metak. Znači, blind jedan, da. Znači, većina S-klasa. Šta reći, ko zna šta je blind, to je. Blind ima 1, 2, 3, to je jačina. Ovo je najjači blind, zato što se predsjednici voze u ovakvim autima. Sva ta sportska auta, tata, kao što je Ferrari, imaju sport model, imamo i mi to, a? Naravno, evo vidi. To je... Samo klikneš ovako i ovog oduvamo, šta je ajde, Golf vidimo. Sedmica? To je Golf sedmica, da. To je malo stariji auto od našeg. Sad ćemo vidjeti kad bude zeleno, znači da testiramo auto. Koliko dobro. Brzo ide, šta misliš? Neću ja sad tu po gradu... A ne, 220, 240 bi bilo dobro. Naš je graviran na 360, jel' tako? Pa da. Bio neki Golf sedmica iza nas. To je taj sport mod, dodaš mu malo gasa i on... Pa boga mi, ovo baš ide tu. Ja ne znam koliko Ferrari, na primjer, ubrzava od 0 do 100, jel? 3-4 sekunde. Eša! 3-4 sekunde možda, koliko je nama trebalo? Sekundi i po. 1-9. 1-9. Ovo je jedna obična gradska vožnja, tako? Jeste. Još polako idemo. Mada, na primjer, ovi spori koriste bržu traku, ali ovaj... Na 40, zaista nešto duva vetar. Da. 35 idemo. Tata, ti i ja smo dokazali da je ovaj Mercedes baš jako brz, znači mogli bi možda baku da izazovemo na neku trku protiv Ferrarija, šta misliš? Kad se sagnete malo, tu je jedan, tamo je drugi. Tada će tata da upali svih 650 konja i da vidimo da li će biti ikako pima. Uštajemo! Tako da ljudi, to je bilo to zaključak za ovaj video, znači Mercedes S klasa je najbolji automobil na celoj planeti, tako da ja mislim da je to. Da se upoređuje sa bilo kakvim Ferrarijima, Lamborghinijima, ja ne znam kako su to automobili, ko to još vozi da troši 100 litara i da je deo 500.000 evra. Tako da to bi bilo to ljudi, subscribe-ite se na moj kanal, uključite notifikacije, lajkite ovaj klip. Tako šta ti imaš da izjaviš za kraj? Pa da pozdraviš baku praseta, evo će ovaj klip. Da pozdravim Bogdana i drago mi je što si odveo video do kraja, zato što znam da jesi. To je bilo to ljudi, vidimo se u nekom narednom videu, do sledećeg videa. Zlatni brat, ljubi brat, čao.